Telemaster. Dobroveče, bolje vas našli. Gospođo Karić, ko će biti ovogodišnji dobitnici nagrade i čime su to zaslužili? Ja mislim da javnost u Srbiji već zna ko su naši ovogodišnji laureati. Nedavno je u Beogradu bila naša Marina Abramović, koja je ovogodišnja dobitnica nagrade za oblast kulture i umetnosti. Mislim da ste pratili i vi i vaša televizija, njeno gostovanje i naravno tom prilikom smo joj uručili nagradu braća Karića. Istovremeno smo je i promovisali u počasnog profesora Akademije umetnosti i novoformirane Akademije muzičkih umetnosti na Univerzitetu Alfa BK. To je oblast, dakle, kulture i umetnosti i zaista smo počastovani da je Marina došla na poziv jedne privatne fondacije i jedne porodice i da je sa velikim zadovoljstvom bila ovde sa nama i prihvatila ovu nagradu posle dugo, dugo vremena. Zatim, oblast nauke i naučno-istraživačkog rada. Ovogodišnji dobitnik je Theodor von Burg, koji jeste naš wunderkind i koji jeste naša budućnost i mladić koji je na tim takmičenjima u svetu, dakle, osvojio mnogo, mnogo takmičenja i proglašen za najboljeg matematičara u svetu svih vremena u njegovom uzrastu, što je zaista velika čast i zadovoljstvo za sve nas, građane Srbije. I hteli smo na taj način da na neki način pomognemo pre svega mlade talente, mlade ljude koji, eto, stvaraju izvanredne rezultate u svetu. Za istu oblast ove godine je dobitnica i doktorka Vesna Garović-Kocić, koja je jedan izuzetan stručnjak u oblasti medicine i koja je jedna od dve žene koja tamo radi kao profesor u klinici Mayo na nefrologiji. Mislim, naša žena, posebno smo ponosni što je ona iz Peći, rođena je u tom gradu, našem gradu, i otišla davno i sada je na klinici Mayo, a posebna radost, čast svima nama treba da bude i to što je ona dobila orden posebnih zasluga od američke vlade i zaista je tamo visoko cenjena žena koja ima iza sebe ogroman, ogroman rad, izdanja, profesuru. Njena dela su prevedena u stotinu zemalja i ona predaje sada u stotinu zemalja u svetu. Treća oblast je oblast novinarstva i publicistike, izdavaštva. Ove godine također imamo jednog izuzetnog zaista čoveka, to je Volt Bogdanić. Čovek koji je dobio tri Pulitzerove nagrade i proglašen je za najboljeg istraživačkog novinara u Sjedinjenim državama, a čovek je opet naš. Dakle, rođen je tamo u Čikagu, a njegov deda i otac su iz Srbije. Njegov deda je vlasnik hotela Palas. Odavno su otišli za Čikagu, oni su tamo nastavili da rade i posle dugo, dugo godina, zaista čovjek je postigao najveće rezultate u Americi. On je posle, ne znam, ja mislim, mnogo godina došao u Beograd ponovo i veoma je ovako srećan da je tu, da upozna svoju zemlju ponovo i izrazio je želju da opet dođe sa svojom decom, sa celom porodicom, da bi oni upoznali Srbiju, svoju postojbinu. Zatim imamo oblast privrede i ekonomije. Zaista i ove godine opet imamo naše ljude koji su izvanredni. To su Dušan i Vera Vasiljević, bračni par koji su otišli odavno zaista iz ove zemlje opet, nažalost, ili na sreću, jer su prvobitno otišli su u Australiju, a zatim su se otišli su za Namibiju i tamo su postigli ogromne rezultate u proizvodnji vina iz tonog grožđa. Stotine hektara zemljišta oni obrađuju i proizvode najbolje stonog grožđe, odnosno grožđe. I to vino koje je jedno od najboljih namibijskih vina i u svetu. A posebno razlog zašto smo ipak njima dodelili ovu nagradu ove godine, jer je bilo zaista mnogo dobrih i naših uspešnih ljudi i u svetu i ovde, jeste što su oni izrodili 10 dece. Imaju 6 ćerki i 4 sina. Tako da je to nešto, mislim, ta gospođa Vera je za mene jedan idol. Ja sam znala da postoje žene koje zaista
neguju tu tradiciju srpske porodice i žele mnogo dece, ali bila sam zaista iznenađena, impresionirana njenim radom, njenim likom. Ona izgleda kao Jackie Kennedy, jel tako? Moja deca su, kad su je vidjela, pa ona izgleda kao Jackie Kennedy, izvanredno. Zaista uspešan par i imamo poslednju, dakle, oblast, a to je humanitarni rad, mir, saradnje i prijateljstvo među narodima. Ove godine opet na naše zaista čast našu i veliko zadovoljstvo bit će dodeljena Mati Fevroniji, Igumaniji Fevroniji i Mati Haritini iz Pećke Patrijaršije i celom sestrinstvu za sve ono što su učinile tokom svih ovih godina, više od pola veka, moleći se i bogoslužeći u Pećkoj Patrijaršiji. A posebna nagrada, specijalna nagrada, mislim da već to isto tako i vi znate, ove godine pripašće našim olimpicima i paraolimpicima koji su osvojili nagrade na olimpijskim igrama u Londonu ove godine. I to su sve, dakle, i zlatne, i srebrne, i bronzane medalje. Njihovo imeno svi da znate, zaista je to predivno, isto i oni su dali sve od sebe i svi ti njihovi uspesi pronose slavu praktično i našeg sporta i naše zemlje i menjaju donekle urušen taj ugled naše zemlje i mislim da je to nešto što zaista svi cenimo i zbog toga smo i odlučili naravno da i njima dodelimo ove godine tu nagradu. Svečanu dodelu nagrada gledalci će moći da gledaju i na HEP televiziji u direktnom prenosu u 19.30 u ponedeljak. A ono sada što mene zanima, on saziva u Skupštini, vi ste i narodni poslanik. Koliko se to uklapa uz vaš karakter i obaveze koje imate i šta želite da poručite kao narodni poslanik? Da, sad sam narodni poslanik i veoma ozbiljno pristupam svakom poslu. Ovo više nekako doživljavam kao produžetak nekog svog rada, dobročiniteljskog. Jer ja se više od 30 godina bavim fondacijom Karić, koja verovatno naši ljudi znaju koliko je već uradila u oblasti dobročinstva, očuvanja srpske tradicije, duhovnosti, koliko smo ljudi pomogli, zadužbinarstva i tako dalje. I nekako sam to doživjela kao kontinuitet svog rada, jer smatram da moj posao u politici u stvari i jeste nekakav rad namenjen i posvećen ljudima, građanima kojima jeste teško i koji zaista žive danas, ja mislim, najteže u dugom periodu naše istorije. Zato sam tu i radit ću naravno sve što treba, ali pre svega volila bih da istaknem tu moju želju i inače borbu za istinu i pravdu, jer naravno istina i pravda je za sve nas neophodna da bismo mogli da budemo ravnopravni građani u jednom društvu, u našoj državi. I tu vidim neku svoju ulogu, a inače sam jako posvećena, inače sam jako odgovorna i volim ovu zemlju i pre svega naše ljude. I želim da učinim sve što je moguće, što je u mojoj moći. Naravno, ukoliko mi to zdravlje, a daće Bog i dozvoli. Tako da verujem da ću učiniti nešto što je, eto, da ne znam, neću reći da će to biti nešto mnogo. Ali eto, sve ono što ja budem mogla, što bude u mojoj moći, ja ću zaista uraditi. Da se stvari promene u ovoj zemlji i da se najzad stvore uslovi da se pravna država pre svega zaživi, da imamo to nezavisno sudstvo koje jeste uslov za svaku demokratiju, za svaku pravnu državu i da na tim osnovama privučemo investicije, a evo na tome rade, hvala Bogu, i da se na taj način otvaraju nova radna mesta i da ljudi bolje žive. To je osnov svega danas. Hvala vam na gostovanju. Ako dozvolite, ja bih samo da zahvalim vašoj televiziji. Već godinama nas pratite i u tom periodu blokade za sve ono što je nosilo prefiks BK, ja se zaista zahvaljujem vašoj televiziji i svima vama što ste nas pratili svih ovih godina, pre svega našu nagradu i evo, zaista mi je drago da to činimo i ove godine. Hvala vam. Hvala na gostovanju. Hvala.